Filip Car i Delila Draković žestoko su se posvađali tokom sinoćne emisije. On je nakon brutalne svađe sa Delilom Draković stavio džoker pored nje. Ona ga je gađala istim pa je on nju polio kantom prljave vode. Tom prilikom Delila je doživela pomračenje pa je počela da urla i da se baca po dvorištu imanja u Šimanovcima. Obezbeđenje je reagovalo, čak su se i zadrugari našli da joj pomognu, ali njena histerija nije imala kraja. Odmah napolje, hoću da izađem, plakala je ona.